идеї до вас будет по. Как вас он слышит, как операторы? Сличности су што се бавимо музиком. Те су нам сличности и обе волимо да радимо музику коју радимо и тако. А разлике су нам у жанру? Па добро, мислим, то је боље питање, рекла би, за саме људе из организације, али мени је потпуно јасно, зато што капирам да би мени било досадно да гледам нешто што је негде жанровски исто, tako da sam sigurna da će ovo biti dobro i sigurno, u stvari ne sigurno, nego znam da će biti dobro, pogotovo što negde mi znamo samo u ovom trenutku kako će to zvučati, i sigurno će to biti stvarno jedna zanimljiva noć. Jesu li počele pripreme u tom smislu da ti već da vežbaš Marijine pesme, Marija tvoj, kako to izgleda? To su male tajne koje ne su od Jofrije, ali naravno su počele pripreme. Naravno su počele pripreme, pa događaje za tačno mesec dana, tako da pripremamo se. Za mesec dana možda nauči da peva čovek, mislim, ceo album, 120 minuta, lagano, minimum. To ja kažem. Minimum. Ja a da li se pripremate zajedno ili odlazno? Izvini što te prekidam, ja samo hoću da naglasim jednu stvar, bez obzira što to nema apsolutno nikakve veze sa mnom već sa Reljom. Uopšte kao narativ, ja sam pevačica, Relja ne peva, to je, mislim, jedna velika budalaština, zato što uopšte ne treba na ovaj projekat gledati na tako kao ko bolje peva, pa ne može, šta ko bolje peva, Whitney Houston ili Eminem, mislim, to je budalaština. U tom smislu, smatram da će se Relja zaista jako dobro snaći u toj, ja mislim da je to treća runda u kojoj on izvodi moje pesme. Čak me ne bi čudilo i da se on bolje snađe u mojim nego ja u njegovim. I to sam samo želela da radim. Jel, napravio sam neko ludilo od jedne tvoje pesme, niste rekao? Majke mi. Dobro, ajde, okej. Moje pesme čuči. U pitanju, to možemo da znam. I ovo mi izletelo. Ali nemoj sad ni da govoriš. Baš je ludilo. Čak možda urodim i remix. Marija, znamo da se dobro snalaziš, dobro, mimo popa i u folku, a kako se snalaziš u, ajde da kažem, repu, to neki vrsta repa, tako? Pa ja bih rekla da to, deluje mi da neće biti neki preveliki ono zadatak, zato što Reljina muzika, nije to samo suvi rep. Tu postoji melodija, tu postoji harmonija i tako dalje. Samim tim čim to postoji, onda ću se ja lako sa time snaći. Pa je ovo njegova balada, sve te znalo napred, neko ide s tebe. Da, pa nema problema, može. A ljubi brat, kako ćeš to staviti? Pa ne, ja kao, jel te, ženski izvođač u ovom duelu, javno želim ovako da kažem, u Relja nema pojma da ću reći. Znači ja, kada ti budem rekla koje pesme želim da izvodim, ja želim da to meni bude omogućeno i odobreno. Koje god da su? Evo, ćeš sve. Ne, dve. Dve. Omogućeno. Marija, da li ćeš možda zapraviti neke pesme se u Pa vidjet ćemo. Moram da čujem. Da li si čula ovo? Čula sam, danas sam listala njegove reelseve, evo koristim priliku i da Relja čestitam na izlasku njegovog EP-a. Da, rekla bih da je to 6 numera, tako da, eto, želimo da to se prođe baš onako kako je zamislio. Šta moraš? Moram da pitam samo, s obzirom da je Reljin album danas izašao, pre svega čestitam, a moram Relju da pitam koja je tvoja omiljena Marijina pesma i isto pitanje za Mariju što se tiče Relja. Ja nemam svoju omiljenu pesmu, ne njenu, znaš, kao, nema ona tri pesme pa da ja izaberem jednu, baš je mega nezahvalno pitanje. Pa, možda baš te pesme koje ćemo izvoditi 22. juna, to će biti te. Mislim, barem što se mene lično tiče, ali ako ti sada kažem koje su, znaći ti šta ću pevati. A čekaj, možemo očekujemo neki duet posle koncerta. Baš ste spremni. Mi smo očekivali malo manje spremnu ekipu. Ne, možda da pada neka saradnja oko dueta. Što da nešto se mene tiče, dok god postoji dobra energija, dobra pesma, dobra poruka, vojna. Ja sam uvijek otvorena za sve. A pre nego što vas pozvali da učestvate zajedno u ovom projektu, koliko ste se dovoljno poznavali? Nismo se poznavali uopšte. Uopšte? Ne. Ja poznajem Nikoliju, Relju nisam sretna. Čak se nismo ni sreli nikada nigde. Tako da u ne znam da smo se zvanično upoznali. Da, ja sam Marija. Tako da, ne, nismo se sreli, što ovu stvar čini dodatno zanimljivo, pare meni. Kada razgovaramo i sa jednim i sa drugim na osobi, jedno i drugo ističete, jel te svako u svom žanru, da ste perfekcionisti. E sad, koliko je to bilo teško primeniti i u ovom slučaju, jer verujem ovde je nekako dozvoljeno i pogrešiti, nije baš stil i žanr. Iz mog ugla je uvek i svuda dozvoljeno pogrešiti, znaš, mislim, bar je to neka stvar koja meni omogućava da budem rasterećen dok radim posao, znaš, čak je nekad i
važno se pogreši, nužno se pogreši, dobro se pogreši, da napravi dobro korak, ali ajde sad na, da ne filozofiramo tvoje pitanje, vjerojatno da idu u tom pravcu, nego koliko me šta plaši što ću morati da pravim njene pesme. Više me zabavio, više mi izazov, pogotovo kad sam uzao to da listam šta bih mogao, šta bih mogao staviti u koji žanr, šta bih mogao da remiksujem, šta bih mogao pevam u originalu, mi je postalo mega zabavno. Više mi je to, kao da li će se desiti neka greška, to me stvarno nešto, o tome ne mislim. Moram da pitam i sada za auto. Poslednji put, odnosno kada se održavao prvi Red Bull Soundflash i Brenna i Serida su imale neke fore sa outfitima, da li će biti u tom smislu menjanja uloga i... A šta su fore sa outfitima, ja nisam... Šta treba pa da... one su imale neku foru, jedna se oblačila u stilu druge, pa, ne vjerujem da će imati. Pa nama će to biti lakše. Nama će to biti lakše. Lakše je da mi, oni, ja se menjamo nego Senida i Brena. Ali sigurno sam, mislim, što se mene lično tiče, rekla bih da ćemo samo braniti boje svog tima. Boje svoga kluba! Svako će braniti. A jel znate koje se boja, čija će biti? Pa evo, ovako kako i stojim. Ona je crvena, ja sam plava.